Pripremila sam 1,5 kg sveže slanine i sada ću vam pokazati kako da je konzervirate u tegli. Prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. Isekla sam slaninu i sada ću pripremiti marinadu. U šerpu sipam 1,5 litara vode. Dodajem 150 grama soli, punu kašičicu mlevenog bibera, 20 zrna bibera i 3 lista lovora. Sve ću promešati i sačekati da proključa. Preliv je proključao i spuštam slaninu unutra. Promešat ću i vidite da se preliv sada ohladio kako smo stavili slaninu unutra. Poklopit ću i sačekati da preliv proključa. Od momenta kada preliv proključa, kuvat ću slaninu 30 minuta. I evo, preliv je proključao i od ovog momenta kuvam 30 minuta. Pripremila sam čiste i oprane tegle i nakon 30 minuta kuvanja, evo kako izgleda slanina, sada ćemo je ređati u tegle. Evo ovako i tako ću napuniti i ostale tegle. Napunila sam tegle sa slaninom i sada sipamo preliv. I tako ću napuniti i druge tegle. Ono što čuva ovo meso od botulizma je so, jer botulizam se ne razvija u slanoj sredini. Procenat soli u rastvoru mora biti 10% i više. Obrisat ću vrh tegle. I zatvorit ću ih sa čistim i novim poklopcem. Na dno šerpe stavljam krpu i unutra ređam tegle. Tegle su vrele, pa se koristite ovako sa krpom. Sipam vruću vodu, jer su tegle vruće. Nemojte sipati hladnu vodu, jer će tegle pući. Vruću vodu sipam do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu da voda samo struji i kuvajte 2 sata. I evo nakon 2 sata kuvanja, vadim tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade,
Središnji deo poklopca mora utonuti. Ostavit ću tegle da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo meso koje možete čuvati van frižidera cele zime. Idemo! Ovdje imam kilogram svinjskog karea i prvo ću ga iseći. Meso isecite na veličinu tegle da može lepo da uđe u teglu. I ovako isečeno meso možete lako ubaciti u teglu. Sada ću napraviti mešavinu začina. Stavit ću 2 kašičice soli. Zatim dodajem biber po ukusu. Biber ću dodati na vrh kašičice. Dodajem slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 kašičice. Dodat ću suvi začin. Dodat ću 2 kašičice. I na kraju dodajem beli luk u granulu, 1 kašičicu. I promešat ću ove začine. Začine sam promešala i zatim ću svaki komad mesa uvaljati u začin. Ovdje sam pripremila teglu u kojoj ću stavljati meso. Vi ako imate veće komade mesa, stavljajte u veće tegle. Sada ćemo spuštati meso u teglu. I evo, meso smo stavili u tegle. Sada ćemo sa čistim poklopcima samo ovako postaviti gore poklopce. Nemojte ih zatezati. A što se tiče začina, uvek možete prema vašem ukusu začiniti meso. Pripremila sam jednu šerpu, krpu. I u šerpu ću staviti tegle sa mesom. I sipat ću vodu do visine poklopca. Evo dokle sam sipala vodu i sada ću staviti odozgo poklopac i stavljam na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 3 sata. Sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Sipat ću jednu šerpicu i polako ću je otapati. Evo vidite kako se svinjska mast polako otapa i to sve radite na najnižoj temperaturi. Ne sme da se pregreje. Evo mast sam otopila, meso se kuvalo 3 sata i sada ću otvoriti tegle. Sad ću skinuti poklopce
radite pažljivo zato što su veoma vrući. Evo, meso je pustilo svoj sok. Ja sam izvadila jednu teglu da vidite koliko je ono pustilo i sada ću naliti masti. Mast mora da prekrije meso. Sada ću istopljenu mast naliti preko mesa. Nalite da prekrije meso, jer samo će se tako meso održati. Evo, vidite, to je to. I tako ćemo napuniti sad i ove ostale tegle. Ovu teglu ću vratiti u šerpu i nastaviti da punim ostale tegle. I na kraju ću zatvoriti tegle sa poklopcima. Poklopce čvrsto stegnite, jer vazduh nakon pasterizacije ne sme ući unutra, a koristite nove poklopce i ako vam je lakše, izvucite teglu, zategnite i vratite u vrelu vodu. Poklopit ću šerpu i vraćam na šporet još 20 minuta da se uradi pasterizacija. I evo, nakon dodatnih 20 minuta, pasterizacija je gotova, meso je gotovo i sada ću ga izvaditi. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. I evo, meso se ohladilo i sada vidite kako ono izgleda. Dole je sok od mesa gde se kuvalo, a gore je mast koja ga održava da se ne pokvari. I sada ćemo otvoriti teglu. I evo, otvorit ću teglu. I pre upotrebe je otopite. Evo, stavila sam teglu u toplu vodu i opustila se mast. Mast sam sačuvala za krompir i za pripremu raznih jela i sada ću izvaditi meso. Izvadila sam meso iz tegle i sada ću iseći da vidimo kako ono izgleda. Fantastično. Evo, vidjeli ste kako izgleda meso. Možete ga poslužiti uz krompir, uz vaš omiljeni prilog, uz omiljenu salatu i da uživate. Bitno je samo da dobro zatvorite teglu i da ne ulazi vazduh. Ja ga ovako čuvam u podrumu do proleća. Možete ga nositi sa sobom gde god da poželite, na piknik ili ovako da imate brzi ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Pripremila sam kilogram svinjskog mesa od vrata i sada ću vam pokazati kako da ga sačuvate bez struje i frižidera. Meso sam isekla na šnicle i sada ću ga usoliti. I sada ću na isti način usoliti svo meso. Naši stari su nas uvek učili da treba imati u kući 2 do 3 kg soli i u dobru i u zlu. Meso sam usolila i sada će mi trebati ova priručna plinska boca. Za vreme rata u mojoj zemlji ova plinska boca nam je pomogla. Na njoj možete podgrejati, ispeći i skuvati. Ja sam na njoj kuvala i pasulj. Sada uvek u kući imam i 3 do 4 ova uloška sa gasom. Zlu ne trebalo. Sada će mi trebati šibica i upalit ćemo vatru.
Na vatru stavljam tiganj. Stavit ću pola kašike masti i sačekati da se istopi. Mast je istopila i sada ćemo ispržiti meso. Budite pažljivi kada ovo radite, nikad ne ostavljajte vatru bez nadzora. Sada meso okrećem na drugu stranu, nastavljam da pržim i tako ću ispržiti svo meso. Meso je isprženo i tako ćemo ispržiti svo ostalo. Ispržila sam meso i sada će mi trebati i tegle. Ja koristim ove tegle sa širim otvorom, a možete koristiti i one obične. I sada ću meso ređati u tegle. I tako ću napuniti i drugu teglu. Masnoću gde smo pekli meso sipat ću u teglu. Sada ću u šerpu staviti pola kilograma masti. I sada ću otopiti mast. Mast se istopila i sada ću je sipati u tegle. Punimo tegle sa mašću da mast prekrije meso. Tegle sam napunila sa mašću i sada ću prebrisati vrhove tegli da lepo poklopac nalegne. I na kraju zatvaramo tegle. Uradit ćemo sada pasterizaciju, treba mi šerpa i na dno ću staviti krpu i unutra staviti tegle. U šerpu ću sipati vruću vodu i šerpu stavim na gorionik i sačekat ću da voda proključa. Kada proključa, pustit ću da se pasterizuje 20 minuta. I nakon 20 minuta pasterizacija je gotova. Izvadit ću tegle iz šerpe. I tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pre upotrebe otopite mast koju možete da iskoristite za krompir ili za neko drugo jelo i onda uzmete i uživate u ovom predivnom mesu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!